utakmici, a naravno mogu da kažem da je ovo tek je simbolika večerašnjeg skupa. Ovo je jedna mala simbolika i zapravo početak onog značajnijih obeležavanja i manifestacija povodom 100 godina prvog leta i moram da kažem da je to jedan set događanja koji nije vezan i nije isključivo vezan za organizaciju samog rada, pošto je to značaj zaista na nacionalnom nivou i mislim da mnoge institucije kontaktiraju i mene i organizacioni odbor koji se spontano okupio da obeleži 100 godina i mislim da je to jedna prava slika o tome da zapravo imamo jednu vrednost u ovom gradu, jedan podatak o ovom gradu iz tog perioda koji možda nije dovoljno cenjen i nije dovoljno vrednovan.